Ove nedelje u emisiji Vikendica predstavljamo dve dobitnice nagrade Nestor Dimitrijević iz predškolske ustanove Zrenjanin. Najavljujemo humanitarni koncert kao i učešće našeg grada i naših Zrenjaninki na muzičkom takmičenju Srbija u ritmu Evrope. Na terenu smo zabeležili sledeće priče. Gde u poslednje vreme pronalazite najviše inspiracije za slikanje? Ja sam još studirao i onda je bio jedan slikar koji je rekao: ja radim po ceo dan i to mi je inspiracija. To je kod mene. E sad, samo je potrebno u to uneti ljubav, uneti duh i dušu. To unošenje duše, to punjenje koje se vrši, pražnjenje kroz to slikarstvo, to je jedna tema, ali ja mislim da sam sačuvao zdravlje pod ove godine, da sam sve ostalo uspeo i mislim da još ovo dalje radit ćemo, pratit ćemo i drago mi je što vaša televizija svugde prisustvuje. Nekako onako posebno, baš na današnji dan, kada obeležavamo tradicionalno Međunarodni dan borbe protiv siromaštva, podsjetit ću kratko i na jučerašnji datum koji je bio Svetski dan hrane. Ovi dani praktično jesu prilika da podsjetimo na potrebe naših najugroženijih sugrađana. Još uvek u gradu najvidljiviji program za ublažavanje, direktno ublažavanje siromaštva, jeste upravo program Narodne kuhinje. Zbog toga se danas i nalazimo na distributivnom punktu Narodne kuhinje, gde će i danas biti podeljeno kao svakog radnog dana 250 toplih obroka. Emisija Vikendica, nedelja u 17 časova.